oni su izabrani od tih građana, građani su glasali za njih i oni moraju da preuzmu deo odgovornosti da rešavaju probleme svakodnevno na terenu. Ne mogu se oni vaditi na bilo kakve stvari da treba Beograd rešavati probleme. Naravno i Beograd će im pomoći u svakom slučaju. Ali ti ljudi koji su izabrani, za koje je narod dole glasao, moraju da preuzmu deo odgovornosti da rešavaju probleme na samom terenu. Ja je bio najsrećniji da može Beograd sve da reši. Ja znam da i tim ljudima na terenu teško. Potpuno jasno. Znači, mi imamo razumevanje za tako nešto, ali moramo barem se truditi da rešimo neke probleme. Ima lokalnih samouprava, ima gde stvarno istinski pokušavaju da reše probleme. I južno od reke Ibar. Znači, ima ljudi koji stvarno revnosno rade svoj posao. Ne bih ja generalizovao sve da kažem da ne radi se ništa, daleko toga. Ali zato ima i lokalnih samouprava ili predsednika opštine koji bukvalno ništa ne rade. Nazivaju se samo predsednicima opštine, primaju dobru platu, voze dobar auto. I ništa više toga.